Ljubav je to, Tara Simović sinoć u zadruzi tokom žurke ugledavši kako Milan Janković Čorba i Aleksandar Nikolić igraju razbila staklo rukom. Njoj je Čorba nešto ranije pozvao da razgovaraju, što se na kraju nije desilo. Tara je tom prilikom posjekla ruku, a njoj je Filip Car odmah pritrčao i grdio zbog svega što se desilo. Podsećamo, Jovana Ljubisavljević potvrdila je Anđeli Milenković je na kondi da Tara napravila haos zbog toga što je videla Čorbu i njenu ljutu rivalku i bivšu prijateljicu Aleksandru u strasnom zanosu. Tara se pravdala da je u pitanju njen bivši dečko Mate Matijević, čemu za drugari nisu poverovali. Šta si uradila budaletino, stani kada te ja zovem, pitao je car. Nije mi ništa, rekla je Tara. Ti si zbog drugih stalno u problemu, ti svaki dan imaš zbog drugih problem, rekao je car. Samo mi je jedan dečko u glavi, branila se Tara. Jel voliš da ti otac ovo gleda? Ne mogu da verujem da ti ovo radiš, dodao je car. Šta si uradila, pitao Đedović. Ništa, nedostaje mi Mateja Matijević, bivši dečko iz zadruge 3, rekla je Tara. Tara je posle toga otišla u kući kako bi očistila ruku i stavila zavoj, a car ju je zamolio da se smiri i da ne pravi više takve gluposti.